Puno pozdrava za vas dvojicu, još jednom svaka čast na ovome što radite. Samo napred i dovešće se sve u red. Pozdrav iz Sarajeva. Pozdrav i vama. Pozdrav za Sarajevo. Živi bili. Može li Miroljub da nešto kaže o tome kako Jevreji danas gledaju na Isusa Hrista? Kakav je njihov stav o njegovom liku i delu u Izraelu? Pa, Jevreji se većinski ne bave Isusom Hristom. Oni se ne bave Isusom Hristom, iako postoji među Jevrejima dosta jak pokret koji se jači takozvani Jews for Jesus, Jevreji za Isusa. Ima sve više Jevreja koji prihvataju Isusa, ali bojim se da je sve to deklarativno prihvatanje. Prihvatiti Isusa, ljudi treba da prihvate da žive po Božjem zakonu. Šta znači prihvatio si Isusa, a deca ti idu u ateističku školu? Mislim, šta ti to znači? Ti si prihvatio Isusa, a radiš kao rob za 300 evra. Razumeš? Da li si prihvatio Isusa ili nisi prihvatio, zavisi od toga koliko si osposobljen da živiš nezavisno od sistema. Sutra kad bude stani panik, kad bude rat, kad bude kataklizma, da li ćeš moći da preživiš? Prihvatiti Isusa znači napustiti grad i otići da živiš u prirodu i da budeš, da živiš nezavisno od sistema, da budeš kao vuk, kao medved, kao lisica. To je prihvatiti Isusa, a ne ti si deklarativno prihvatio, a živiš kao evropljanin, kao satanista. Tako da, da li je neko deklarativno prihvatio Isusa ili nije, to je nebitno. Bitno je, mislim, bitno je, ali nije to centralno pitanje. Centralno pitanje je kako živiš.